žuri Pero sa snimkom zaspaše devojke. Dobri večer, pane Petroviću, zdravime vas. Ćao. Se kaže bod po slovi. Koji su ovo sede? Pogrešno snimio. Ovo je Dimitrije, znaš. Ovo je Dimitrije, Vito. Njega ćeš najteže da prepoznaš. Oslabio je dosta. Čekaj, da snimimo. Da snimimo kuću ovdje, da vidimo Vlada. Da vidim da je bilo s kućom. Šta će mi pasati? Nemoj vidjet ću da je pukla cev. Ja mafijali, da snimi kuću, da uvidi. Da smo mi tu i da smo dedi. Čekaj, snimim mene. S obzirom da je propala operacija The Eagle Has Landed, ostaje nam jedino da slušamo istoimeni album grupe Sax. Evo, buz ga pod... Šta ti je? A zato što sam ga podsjetio na koncert pred sam vremena nego Vlado, šaljemo ti 100 poljubaca. I čokolade banane. Da si u kadru. Ma bre, ne 100, 1000. 1000 poljubaca ti šaljemo. Pozdrava. Asimo, rekao svaka da može. Da se pojaviš, da te vidim. Da pamet. Ajde, da ostaješ. Mislim da se dolazi kod tebe, nema pojma o čemu se radi. Čekaj da dođem do vas. Avion, čekamo avion. Gde je taj avion? Šta se dešava? Evo, ja komšilog ti ovdje došao. Pa stvarno si nas razočara, brate, čekamo te celo večer. Jao, brate, idemo. Kampujem ovdje. Kampujem ovdje. Odmiko se moj od kamere. Mali program. Ne, ali stvarno, ej, brate, stvarno su ovo organizovalo svake tiče. Evo, mene su večera zvali, kaže, Vlada organizava večera, žurku, klopa, piće, ovo, ono. Sad si došao pre svaka čas, brate, stvarno, najče sam sve. Račun kad stiže. Ma, račun ti stiže, deka, evo, to kaže, u ponedjeljak šalje. Imaš pore, brate, 3 dana, brate, skupi. A je nije puno, samo 14 pica, brate, su pojeli. Pa če, a piće? Piće? Pa na nas 30, 14. 30. A piće? Pa šta, samo 26 litera vina. Ajde, ali imaš neku poruku za dva? Ajde malo osmo dva, samo osmo jezak. Za nas troj. Ništa, ajde, evo i moj pozdrav od mene. Kaži ona. Malo dole, vidi ti se nos. Još malo. Ne, Pero, gore nego na dole. E, tako. I ovo bi mogli, brate, barem jedan puta mesečno organizamo. E, sad si ceo. Samo ti, evo. Znaš, vidi se samo loknice. Dobro, dobro. Ništa, sljedeći put u Pragu. Ćao, ćao. Sljedeći